Razgovor koji ću uraditi sa Nebojšom ima neku svoju pozadinu koja će vam možda zvučati pretenciozno. Evropa, posle svega što se dogodilo ili se događa, je u strahu za hranu. Juče sam prekjuče pročitao da je ministarka unutrašnjih poslova poslala poruku narodu, napravila spisak čega sve treba da imaju ukoliko se nešto desi. Naravno da svi verujemo i očekujemo da se ništa neće desiti više od, nažalost, ovoga što se desilo. Međutim, politika, ambicije, odnosi su nešto drugo. Kada je hrana u pitanju, moja neka simbolika ili način na koji doživljavam i sela kroz koja putujem u posljednje vreme je jedan od takvih ljudi, Nebojša. Nebojša već duže vremena je razumeo na koji način treba da u Krupcu živi i radi, uložio sredstva u jedan magazin i za neko vreme, to je neka moja procena, Nebojša će biti simbol onog dela, a to je da li Srbija ima hranu ili nema. Nebojša, imamo li hranu ili nemamo? Za sada smo, što kažemo, stabilni. Imamo. Za sada imamo. Godine nisu bile loše. Poljoprivreda prvenstveno zavisi od vremenskih uslova. Što je kod nas, na primjer, nažalost, jer mi imamo odlične uslove za navodnjavanje. Kod nas se poseje kukuruz, pa se čeka od Boga kiša u jul i u avgust da padne, da ima neki nabir. Mjesto se sve to navodnjava, pa samo Sukovsko jezero znamo da je pravljeno zbog naše polje tu za navodnjavanje. Eto, koliko godine je prošlo. Kanali zatrpani. Kanali jesu zatrpani, preorani. To je prvo sad što je narod bezobrazan, pa se širi, zauzima. Baca se đubre, baca se gume, to je, mislim, svako ko ide po njive, on zna šta tamo ima. Prvenstveno što je raslo trnje. Tako da, proizvodnja hrana za sad ide kako ide. Misliš na naš prostor ili na Srbiju u širem smislu? Pričam, pa konkretno pričam za Pirot, ali ja putujem dosta po Srbiji, ja vršim otkup pšenice, ne samo vamo, i Zaječarski okrug, Ćupriju idem. Tako da, ranije sam išao gore u Vojvodinu, Titel, jer nije svako podneblje dobro za pšenicu. Znaš, ja sam mislio da je Vojvodina broj jedan što se tiče pšenice, kasnije kroz posao sam se uverio da nije to tako. Da smo mi naše pirotsko područje za pšenicu ekstra. Znači imamo tu oko 300 metra nadmorsku visinu gde je idealna za pšenicu, pa imamo ova sela okolo što su maltene zapustela, oni možda proizvodu još bolju pšenicu nego mi ovamo uz reku. A zašto ne proizvodimo? Pa gledajte da vam kažem, evo sad je pšenica dostigla neku, da kažemo, dobru cenu. Dobru cenu. Šta znači dobra cena? A ja za to kajem ponavljati. Dobra cena zato što je veštačko đubre otišlo tri puta više. Nafta duplo. Znači, za radnike da ne pričamo. Ko plaća radnike, znate. Troškovi u proizvodnju se enormno podigli. Tako da je morao i taj proizvod da se podigne. Ali nije to, kod nas to je na svetski nivo otišlo. Znači, to je sjenas krenulo da rastu žitarice. Ja sam to još oktobra mjeseca video da će da bude neko veliko zlo. To se videlo. Jer kad se naglo krenulo od kuplje pšenice i kukuruz, daj što daš, nije se gledao kvalitet. Samo daj količine, odlazi na tankeri, na luke i odlazi. Jedno išlo za Saudijsku Arabiju, oni su u prvi mah dosta kupili, posle Kina nastavila i uzimala je sve što ima. I ne samo kod nas, svuda. I za to se sad dešava to što se dešava. Dobro, anomalija. Kad čuješ da smo uvozili pasulj iz Kine, mine, ne znam šta, ili nešto drugo. Da li je to moguće, a to može da Srbija uradi potpuno normalno? Srbija može sve da proizvede. Krompir možda i proizvedemo za izvoz, da snabdevamo, što kažu, i Balkan i šire, znate. Ali evo, ja snabdevam i po sela idem za pšenicu, snabdevam prodavnica ova po sela. Kad ja, na primjer, evo sad, na primjer, u Činiglovci nema prodavnica zatvorena, nema ljudi, nažalost. Nema u prisijel, nema ga gdje. Da, ali kad tamo, na raf, vidiš da se prodaje jaje, znači da smo dotakli dno. Razumete li? Kad sam otišao gore, Staru Planinu, ulazim u, gde je ona prodavnica u centru, u Resovci. U Resovci, da. Da. Čoveče, flaše s mlekom.
Mleko se prodaje. Kraj. Mleko u Rsovci. Pa nema u Rsovci, nema ljudi kad odu je sad, kako kažemo, turizam na Staroj planini. Šta mi nudimo tom turistu koji dođe vam? Ništa. Isto tetra pakovim ko što pije u Beogradu ili u Vojvodinu. Ti si ušao u materiju, imaš prijatelje i gledaju tamo. Mi otprilike znamo šta možemo da proizvodimo ovde. Ovo je kotlina koja je izuzetno povoljna, ne znam koje su vrste zemljišta. Imamo Staru planinu gde bi moglo ovako da bude od ovaca i da ne nabrajam. Bio sam prekjuče Berovica, bio sam Pasjač, bio sam Sinja glava, celu Staru planinu sam prešao. To je predivna priroda, livade, zarasta u korav. Pa gledaj, ja se vratim na jednu opasku od pre 120-130 godine. Kada je kralj Milan Obrenović bio u poseti austro-ugorskom prestolonasledniku u Beč. Tad svi znamo da je Beč tad bio centar sveta. Da. I danas Beč nosi titulu najvišeg grada. Da. Kad ga je pitao australijski prestolonaslednik, posle posete svega toga što su videli po Beču, šta mislite, moj kralju, koliko vredi Beč? Kako je odgovorio Milan? Da, vredi kao jedna dobra majska kiša u Srbiji. Tako je. I to je, tad se, pazi, još Obrenović su videli, Obrenović su dobru stvar uradili za Srbe, što se kasnije ispostavilo da je svakom seljaku dato parče zemlje. To parče zemlje kroz Balkanski rat, i kroz pre toga oslobađanje od Turaka, prvi Balkanski rat, drugi, prvi svetski rat, drugi svetski rat, to parče zemlje je ishranilo ovu državu. Posle toga je došlo to što je došlo i sistematski je to uništeno. Nije poljoprivredno uništeno na zadnjih 30 godina, što ja pamtim, nego mnogo, mnogo dalje to seže. Od posle 45. na ovamo, kad su bili u njih otkupi, otimanje zemlje od naroda. Tito ispraznio sela. Ispraznio sela. Napunio Polet, Dragoš. Slušaj, bukvalno su ovamo iz Gostušu smotku dovedeni u Pirot. A sad gore iz Gostušu imaš ono ko se zove Vrti Bog, što je za ovčarstvo. Bum, prava stvar, nema niko. Dobro, da si ti ministar. Kao što nisam. Da. Ajmo da napravimo, recimo, ajde tu praksa ovog dela. Šta, recimo, ovde sve nedostaje pa da... Kod mene je dolazila ministarka poljoprivrede, ne znam, pre 5-6 godina, koliko veše, ni ne sećam se. Ne može Srbija da ima iste subvencije za Srbije. Srbija mora da bude izdeljena što se tiče subvencije za poljoprivrede. Tako je. Nismo mi isti. Nije Podunavlje, da kažemo, Srem, Banat, Bačka gore, nije isto tamo Šabac i taj kraj, pa onda od Cerna dole kad silazimo. To sve je različiti teren, ili tipa iznad Tutin, Novi Pazar, Peštar. Ne može ista subvencija da bude za Pirot i za Bajinu Baštu. Ili ista subvencija za Vojvodinu i za Pirot. Vojvođanski seljak mora da kupi traktor od 200 konja, nama ovde vrši funkciju i 50 konja traktor. Razumete? Da, da, da. Nije ista proizvodnja ovamo i tipa zapadna Srbija, odlučili se oni... Šta Pirot treba da stavi na sto i da kaže, evo mi, naš kraj, hoćemo da proizvodimo, da imamo ovce, ne znam, bla, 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 da proizvodimo krompir, mi ne možemo da se trkamo u nekim kulturama u kojima možemo. Ne možemo, ne možemo. Mi, pre svega, znamo da su našu Staru planinu naselili Karakačani. Pa nije su oni prevalili 800-900 km da se odi sovce bez veze. Karakačani, Đavoli. Oni su to prevalili put od 1000 km, kaže, da nasele Staru planinu. Tako je. I znači tu Stara planina maltene potiče od Karakačana. Isti sir mi imamo što se tiče Stare planine i u Grčku kad kupiš njihovu fetu, ono što je izvorna feta od ovčeg i od kozijeg sira, isti ukus ima kao naša. Ima li boljih trgovaca od Grka? Pa nema, ali to sam teo da vam kažem. Znači, Stara planina je za ovčarstvo, za pušteno ovčarstvo. Tipa Švajcarska, mi ne moram mnogo daleko da gledam. Tako je. Neka ljudi pogledu Švajcarsku, ko se čuva stoka i to je to. Ali šta se dešava? Svi znamo gore da su na Bele vode kupljeni. Ja gospodina Velimirovića lično poznajem. Pošto sarađujem s narod, kružim svuda, na primjer, njemu gore ljudi iz Visočke Ržane brane da napasa on svoje ovce na njihovo imanje. Koje je zapušteno još pre 50 godina. To ima, da. To su problemi koji čovjek ima gore. Znate, sad ti ne obrađuješ, ne kosiš ništa, zaraslu trnje, ti ne daješ njemu. Ne može, bre, kaže, te ovce da posudi i tačka. To smo mi postali. Znači, postali smo zavidni i što smo manje, to smo pakosni. To je problem, što smo pakosni. Ajde, ministre, na sto, šta još?
Pa šta još? Pa ti ima... Krompir imamo. To, ima krompir gore, to u kom obimu možda se proizvodi, znate. Planinska. Ali, ima gore, ima gore. Ja sam dosta obilazio Staru planinu. Na što on izlete, što... Da, imamo i proizvode da zatvorimo krug. Sir, krčkavalj... Pa gledaj, ako krećemo Staru planinu, tu ti je gore, bele, iznad ovo ko se zove... Iznad Jelovica, onaj pogon, što je bio za preradu drveta. Što mi, tipa, izvozimo trupce, kad gore se moš prerađuje, da je gore fabrika nameštaja, tako ti privlačiš narod. A, mi smo pravili fabriku nameštaja u Pirotu. Slovenci kupe naše šljive, pa nam prodaju slatko. I sok. Da. I šljivovi sa žastiće, nemački proizvod. I burek ide u Nemačku, Austriju, ne znam gde. Dobro, ovde u Kotlini? Tu. Mi prvenstveno treba se da damo to, ko se kaže, na akcenat na papriku, na pirotsku našu, izvornu. Ne leskovsko proizvodi, nego crna paprika naša pirotska. Dobro. Ona i veruša. Međutim, sve to ide kako ide. Traljavo. Ljudi su prepušteni sami sebi. I to je to. Ne može, nema neka velika organizacija. Mi nemamo ni udruženje. Se sve svelo, kako se kaže, na gradine? Ili bupalo, ima neka veća bupalo proizvodnja? Pa to ko ima 50 ara, on je već ozbiljan proizvodjač. A šta su 50 ara za proizvodnju ozbiljnu? Razumete li šta ću gledati? Da. Znači, pojam za nas veliko je postalo 50 ara. Gradina je ogromna. Ili tipa ima 2 hektara pod žito, on je ogroman proizvodjač. Ma ako isi šefe, ti proizvodjač. Razumete li? Da. A i ono svaštarenje takođe? Pa nema više svaštarenje, gotovo, vinogradi smo batalili, to ste vidjeli kad smo snimali oko u kugu kad je bilo, da. Oko svijsku kugu, da je to zapušteno, zaproloženo, da ne može se priđe. Evo iznad gore, nema, to je sve vinogradi pukli skroz. Kraj, a to je, evo, od ujutro do uveče gre sunce. Rođeno za vinograd, međutim kraj, to se ne radi. Sunce 24 sat, pa, 12 sat. Ima tu mnogo, znate, ima mnogo tu problema. Tipa, jedite zejtin, on je zdrav, ne jedite svinjsku mast, sad nam propagiraju korona, jedite svinjsku mast. Pa odakle be sad svinjska mast? Kad su zabranili? Pa da, i genetika u svinje je promenjena, nisu to više one stare svinje, okay. Moravke, pa da imu više mast. Sad se svinja sa 5-6 kila mast. I dajem ti šlagvor za još jednu temu, ti ovako možemo pričamo ceo dan, Stefana će noge zabole. Bio sam, kad smo bili Stefan, u ponedeljak, smo bili u Berovici. Berovica, kao što si mi ti simbol za ovu hranu, Berovica mi je simbol za to okrenite se selu. Ja sam danas pisao Pasjač, Sinja glava, pomogni mi, Cerevdel, Kamik, Berovica. Pa dobro, Kamik ima put, nije problem. Ima put, do Kamik ima put. Kamik, ali... Opet ima, ali tipa za... Dobrim kolima. Za u Berovicu i za ova ostala mjesta čovjek mora da bude mnogo bogat sad ode tamo. Berovica je katastrofa. Pa helikopter treba. A znaš li kakvi su predeli gore? A znam, bio sam. Tamo sam upoznao dečka koji se širi, sadi šljive. Pravi šljivovicu, nije nemačka, pravi med naš i počinje proizvodnju. I počinje da radi i vraća se nazad. Ali, kaže, dok stignem do Berovice i vratim se kući, sutra kod majstora. Pa to je to što vam ja kažem. Znači, samo mnogo bogat koje pa helikopter dupali da sleti direktno u Berovicu. Inače, ovako se ne isplati da se ide. Bilo koje vozilo da imaš, posle 5-6 puta mora da ide na servis. Put. Dalje, subvencije. Subvencije, pa to je malo pre što smo pričali. Subvencije mora da budu usmerene ako mi hoćemo da imamo pirotsko jagnje. Evo sad ja i ti da krenemo, nema gde da kupimo. Prosto, dođu mi ljudi od stranu da idem u kafanu, oni bi da jedu jagnje, kod nas je specijalitet roštilj. Da. Nema gde da vodiš ljudi na svežu jagnjetinu. Nemoj da mi staješ na muku. Ama, to su problemi. Pazite, mi promovišemo stočarstvo ovce, svi prišu puna usta s ovce, a evo sad kupi jagnje ako možeš. Tako je. Ajde, idi kupi čili. Gde će da nađeš čili? Pa, bio je Francuz jedan ne dolazi, ja stalno pričam to. Tražio 5 000 kvadrata. Pa nema vuna za toliko. Da. Peglanu kobasu, osim kod Bojema. Imamo li tokom godine? Šta se... Ne, izvinite. Što se tiče peglane kobasice, tu je jedan drugo mišljenje. Ajde. Peglana kobasica, to je treba kao na zapad, tipa Francuske, Italije. Ima oni proizvode, pazi. Dobro. Koje su sezonski i koji se sezonski radi. Nemaš ti to tokom cele godine. E, italijanska pršuta, sam gledao, koja se sazrevanje godinu dana. Da. Posle godinu dana idu u prodaju. Dakle. Ako nas posle dan idu u prodaju.
Šta je još naš brend Kačkavaj? Koju količinu Pirot može da izbaci na tržište? Pa Pirot, na primjer, da samo Piroćanci idu Kačkavaj, nema. Ali se ljudi odvikli, deca više ne idu najstari Kačkavaj. Ima ko gde se prvi, može se nađe, nije problem. Ima sad da ne reklamiram, ali ima. Mita Gaga. Mita Gaga je to steko bogatstvo. To mnogi ne znaju, znate. Mita Gaga je brodovima. Preko Soluna terao na Beli dvor. Terao ćilime, ovce, Kačkavaj, ne znam šta. Belu kuću sam rekao sam Beli dvor. Bela kuća. A sad? Sad nema. U tri kamiona. Evo pa tu drugar, njegov otac je rodom iz Toplog Dola. Odakle Mita Gaga? Pa kaže, to što je mlekaru... To što je sazidao Mita Gaga mlekaru gore i dan danas stoji. Imam ja jedan snimak i podelio sam ga na moj Face, gde je proizvodnja Kačkavalja između dva svjetska rata. U mlekari Miti Gaga. Dobro, ajmo sad na kraju s tobom. Sad je kao... Nestašica ili nije nestašica? Ajde, ja te direktno pitam, je li nestašica? Kod nas nije nestašica, što se tiče brašna. Imaš brašno? Brašno imam, imamo u lageru. Da, pazite, mi smo bili pripremljeni, imali smo, to što vam kažem, oktobra mjeseca je krenuo nagli otkup pšenice. Onda nama se nije isplatilo da mi meljemo pšenicu, jer je pšenica porasla, cena brašna to nije ispratilo. I mi smo imali maltene 2-3 dinara razlike između brašna za veliko i pšenice. Imao sam ponudu, ja sam imao veliki lager, nisam teo da prodam, jer pratim malo i forum. Rekao, posle ovoga kad ode pšenica, čuvaj kad treba, dolazi veliko zlo. Pazi, za ovaj rat se znalo, to ne možemo ubediti niko. Bar Kinezi, Rusi. 8 godina sam oni tu mali. Oni, to je, pazi, priprema i to je bila, zadnja nabavka je bila ovaj prošlogodišnja žetva, pravi se zaliha i krećemo. To je to. Tako da, mislim da će tek da bude problem. Pazite, pšenica sad izgleda dobro i ne izgleda. Izgleda dobro kad je pogledaš vizualno, da. Ali pšenica, to svi znaju, poslije Đurđevdana krene da klasa. Može ona da zakasni malo, ali to je to. Znači, ja pratim to godinama. Krene da pravi klas. Ona je sad, sami vidite koliko je, do šlanka dole. I onako iz klasa na tu visinu. Kraj. A noći su hladne. Ne raste pšenica. E sad, ne možeš od energenti poskupljuju. Pa da, tu ulazimo u problemu u đubrivo. U đubrivo. Struja. Đubrivo. Struja nam otišla 100%, još je se nas, to se nigde ništa ne priča za industriju. To niko ne priča, ali nije ni bitno. Plaćaš, trpiš, ćutiš i plaćaš, nema tu. Bez struje ja ne mogu da proizvodim brašno i bilo koja industrija. Kesa ova. Da, evo. E, to. Evo ova kesa. Kako je rasla cena? Pa da te kažem, duplo. Duplo je rasla cena. Prošle godine u ovo vreme sam došao kupim. Pa prošle godine kilo, mislim, ne znam da li je koštalo 42 dinara kilo. A šta? 40. Sajde 70, 75 dinara. E, šta je ušlo sve u cenu? Pa u cenu, pazite, u cenu je ušlo ovo, ko se zove, ušlo je energija i ušla je sirovina. I cena rada. Znači sve ulazi u cenu. Transport, isto, nafta. Jesi teško srca diza u cenu? Pa moraš da dižiš, inače ti, ja ako ne podignem cenu, kako da namirim moja obaveza? Koja država očekuje od mene? Koliko reče, 70? 70 dinara, 75 dinara, kažete. Pa to će sad da još da ide. Znači, evo, sad imamo novo poskupljenje žita, gde se malo kroz medije to provlači, gde cena pšenice sad ide... Koliko stane za tebe po 1 kg? Pa sad, ja to ne mogu da računam sad. Dobro. To je godišnje, zato što kod nas dosta varira cene, da imamo žetvu kad pada cena, ima posle malo poraste, pa kad se to ispegla... Zakoni ponude i potražnje. Baš tako. Jasno je. A kaži mi, da li imaš, pretpostavljam da imaš, mada vidim ovde ima Đakova, da li imaš siguran plasman? Siguran plasman nemamo. Zato što nemamo sigurnu naplatu, no to je problem, glavni. I to je problem. To je glavni problem. Znači, radim samo sa proverenim mušterijama koji plaću i to je to. Mogu ja da radim mnogo više. A radiš li kompenzacije? Ma kompenzacije radimo kad ima potreba za to, znači. Kad mogu da iskompenziram, kompenziram, što da ne. Ali naplata... Ti njima brašno, oni tebi pšenicu. Da, da, da. Ali naplata je mnogo veliki problem kod nas. Naplata. Koliko si uložio u ovo sve? U ovo do sad, bratu, 150.000 evra. Nešto svoje sredstva, nešto iz kredita. Ne smem da te pitam koliko si vratio do sada. Pa dobro, vratio sam podosta, imam još godinu i po dana krediti, to je to. U kreditima sve? Pa da. Jesi dobio subvencije neke? Ne. Od države Srbije? Ne, uzeo sam iz fond za razvoj sam ja uzeo kredit, 3% kamatu.
Pa dobro. Dobro, to je na neki način i godinu dana grace period. Jeste pomoć, pošteno. Okay. To je znači bilo za opremu, dok sam montirao opremu nisu mi dirali i to je to. Znači ima tu, ima pogodnosti, znate. Dobro. A ima i neke nepovoljnosti, ali to sad i da ne pričamo, nije ni bitno. Dobro, razumeo sam te, po nekakvoj tri mi kaže, po nekakvoj tabeli, šta bi moglo da vrati ljude na selo, odnosno da imamo hranu da budemo mirni? Prvo, svest. Svest. Način razmišljanja je otišao aut kod nas. Seljak ti je ovamo sad zadnja rupa na sviralu. Znači na nu lestvicu, seljak je dole na kraj. Nikoga ne poštoje, nikoga ne ceni. Razumete? A kad se kaže da je švercer, on je in, a to je krenulo, sami znate, 90. A kad kažeš seljak proizvodi hranu, lele, jel mu kaže da je ovčar, lele. A svi bi dedu, znaš, ovči sir, kravlji sir, dedu, meso kvalitetno, zdravo, a niko da ne radi. A tu ulazimo mi u problem. Znači, u svest, pristup mediji, od mediji kreće sve. Tako je. Mora znači da se posveti tom narodu velika pažnja, da se on podigne. I da bi se mnogi vratili nazad. Da, on mora da se podigne. Ljudi nisu glupi na selo, više nemaš glupog čovjeka. Dobro, po dva? Pa po dva to cena reguliše sve. Evo sad, na primjer, cena imaš sad, je se nas pričaju, 120 dinara skupa radajs. Po kojem što si šefe ne prizvedeš, evo ti imaš njive tu prazne uz nišavu, zakupi malo parče, pa proizvodi. Pa skupo. Sve je skupo. Skup benzin, skupa nafta, skupo đubrivo. Tek će da bude skupo. Tek će da bude skupo. To što sad, trenutno, mi ova poskupljenja što imamo oko mesa, oko mleka, oko sve to, to je onaj skok od gdje se nas žitarice što su skakale. Sad od januara na vamo što? To je tek u pa septembar. Svake nedelje dižu gorivo. Pazite, u septembar tamo, oktobar, novembar, do kraja godine, ako smo živi i zdravi, tek će da bude ludnica. Oko cene hrane. Treće? Pa treće, šta da vam kažem? Treće. Ja bi infrastrukturu stavio. Infrastruktura je pod broj 1. Da ga ne stavljamo na treće mjesto. Dobro. Znači, da bi se radilo, mora da bude infrastruktura. Evo sad mi imamo ovamo kroz sred polje gde koristi Krupački atar, velikoselski atar, Mali Ivanovac, Veliki Ivanovac, Trnjana. Pa čak i Ržanci imaju tu njive. Prekopan put, evo sad ću, ljudi vas čekaju gore, za to isto će bude tema razgovora. Gde je prekopan, ok, vodi se voda, radi se nov vodovod. A što se taj put ne sanira da bude odrađen kako treba? Da može ljudi, evo sad idu traktori, sadi se kukuruz, baca se veštačko đubrivo, prska se, znate, sad se radi ta, kosi se detelina. Ljudi ne može da idu u traktorima. Znate ti da se vozite sad u traktor pod žombe kako to izgleda? To bi ja natovario gospodu iz Beograda u prikulice i proterao bih malo po te. Ne samo iz Beograda, ja bi i neke naše stavio u kola. A može naše se da se provoze. Da, da. Da vide kako je to. Ne mora pod pun gaz, pod mali gaz da se provoze kroz ovi naši atarski puti i da vide kako to izgleda. I u Berovicu da idu. Berovicu, ja to opet kažem, Berovica samo može mnogo bogat čovjek koji ima helikopter. Jest. Ja sam jedan put bio i to je to, više se ne radi. Dvomim se da li da kažem, ali budi spreman. Pa idete. Ovde će kolona da ti bude do rampe. Ma nije to problem. Ne, ne, simbolično to kažem. Možda kod tebe, možda gde se prode zejtin, možda gde se prode. Gledajte. Mi moramo na vreme da razmišljamo, znaš, sad ja, ti i ja pametujemo. Niko neće da nas posluša. Ali je važno da smo rekli, i ovo ostaje kao snimak, ali je bitno da menjamo svest, ti si lepo. Svest mora se promeniti. U protivnom, do rampe će da bude kolona, da dođu kod Nebojša kupe brašno. Ne daj Bože da bude tako. Ja te želim da sve bude mirno. I tebi i narodu. Da bude mirno, znate, mene više brinu ni neredi. Znate, novo je gladan svet na dole po gradovi. Nasolt, nema šta da se jede. A sela su zapuštena. Nije to sad... To je cilj. Pazite, nisu sad 90. 90. su ljudi lako prevazišli, da kažemo po pirotski, preskrcali su nekako. Preskrcali. Nekako su preskrcali, bukvalno. Ali to je ono da se vratim na Obrenoviće, to je ono što su Obrenovići dali svakom seljaku parčetu zemlje da može da prehrani svoju porodicu. Ali su tad 90. još bili živi babi, dede, pa si mala neka zaliha. To što crtaš ovde, sada ti kažem. U Berovici sam razgovarao sa dekom koji ima 93 godine.
On mora da ima nekog pored sebe da ga čuva. On ne može da proizvede hranu za svoje unučiće. Nema šansa. On kaže, neće sine, neće da dovode, putat ne valja. Da. Gotovo, tu počinje i tu se završava. Da. Nema ga deka. Nema ga deka, odlazi. To je to. Znači, mi sad da takva kriza krene, daj Bože da ne krene, što čisto sunjam da daj nema. Daj Bože, ja se nadam da neće. Ja sam veliki optimista, svi znaju, ali... Kako stvari stoje, pitanje ko će dobiti. Dobro, nećemo u visoku politiku, razgovarali smo o hrani. Nebojša, hvala ti za ovaj razgovor. Upravo sam to došao da o tebe čujem. Stefan će snimi malo da vidi tvoju muku ovde šta radiš. Hvala ti, kako sad, da ti poželim da manje brašna prodaš, odnosno da nema gužve. Pa dobro, radimo mi. Mi imamo stalne kupce, imam ljude s kojim stalno sarađujemo i to je to. Mislim, nije mi da ne radimo, radimo mi. Ne, ovo sam više rekao metaforično. Nadam se da ovaj razgovor koji smo mi sada uradili, da će odjeknuti još negde dalje. Jer ovo je, vraćam se početku, ovo je, dragi prijatelji, suština života. Čitam, Pirot će biti sajamski grad. Ostavite to. Gledam, prave se tamo neke bine, nešto. Dajte odvojite malo para da za pola godina možemo stignemo u Berovicu. Da ovde u ovom atoru ljudi mogu da rade, da se mladi vraćaju. Eto, to je suština. Nemojte da đavo zakuca i na naša vrata. Majstore, hvala ti. Hvala.